Jaj, bože, da li ovo realno? Da li ovo realno? I veliki pozdrav svima originalsima i dobrodošli na kanal Mira Original. Evo ovako. Kimi i Medži, brate. Senidah se zove pesma. Ja sam čekao ovu pesmu dugo. Rekli su zaći će subota 2, sad je subota 7.21. Znači kad ja ovo snimam, ovaj klip će zaći valjda do 9. Nadam se. Uglavnom, znači, hoću da čujem Medžija i Kimija, da vidimo šta su snimili. Inače su carevi jedan i drugi. I ajme da vidimo kakva je pesma i da odradimo tu reakciju. Ajme. Kimi's gang, brat. Brate, sad osvajamo scenu. Šta to znači? Šta te znači? Šta te znači? Medži, kralj, brate, kralj. Sad će viš. Treba vam jebeni meč, se ni da ga zove da play. Kim iz gang dok ne osedim. Druže, a ovo obećava, brate. Ovo obećava, inače ja sam malo prehlađeno, prostite, ali ovo obećava. Rastemo milion sledi. Odavno sam glavni knezu, zbog Kimija i moju pesmu. Ko Kim je spav na kešu. Jaj, doca, brate, majke mi, doktor, brate. Kakav je doktor, brate, znači doktor je, bukvalno je doktor, evo ježio sam se, brate, bukvalno je kralj, majke mi. Najjači tandem, brate, Kimi i Medži, brate. Sponzori me traže, devojčice me vole da... Ja, brate, seri ga, brate, kakav doktor, brate. Da, ona me popuznala i traži mi fotku, sada to hodam u džodankama, baci nam sap na kanal, ti nisi toko mala. Brate, šta je ovo krv ti jebe? Šta je ovo krv ti jebe? Samo da vidimo, brate. Ko je tekst pisao, brate? Zove se ta devojka iz sporta, brate. Kako su doktori, brate? Telefone vibiraju i zvone na na. Sponzori me traže, devojčice me vole da da. Da, da. Kako je dobro, bre! Znači, koliko je brutalno, brate. Ne mogu da vedem. Kimi te pikira, mislim da kreće s nama. Oni bi hteli u gang. Si ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Si ni da me zove da blame. Brat! Ne znam da li vidite, brat. Kako sam se naježio, bur. Ajoj. Pikira, mislim da kreće sama. Oni bi hteli u gang. Si ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Si ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Si ni da me zove da blame. Jebi mi ti sumpor, pičku šta je ovo? Da li je ovo realno, brat? Koliko je dobar deo? Oni bi hteli u gang! Oni bi hteli u gang! Si ni da me zove da blame! Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš! Oni bi hteli u gang! Si ni da me zove da blame! Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš! Si ni da me zove da blame! Za gang mora se cimaš. Nema insta i ne zna da pliva, ali niste ni svesti bro koliko kida. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. A Medži je brat moj i svuda ide sa mnom. Nasmejani konstantno, gradimo pričicu dan noć. Ajoj, druže, šta je ovo? Ja ne znam da li ovo, da li ovo ubedljivo najjača pesma na YouTube. Ubedljivo najjača pesma, znači koja postoji. Od svih youtubera, od svih izvođača, brate. Sto soma lajkova na insta. Veća zajednica, ali priča stil ista. Tegger izi ljub... Vidi ga, Kimi je rosa, brate, vede se, brate. Bomorava... A
pička, brate. Skida, ne diraj na Međija, jer Međi je naš lima. Haos galama kad prođem ja, halo mama, ja rođen sam za ovo, nije vam dobro, sve je po planu, ja kidaću mnogo. Ima da srš mi YouTube i kupite majci tu usput. Nije, ja sam Vuk i mnogo sam dahnut, duvaću u van kuću. Joj, Bože, da li ovo realno? Da li ovo realno, brat? Sam za ovo, nije vam dobro, sve je po planu, ja kidaću mnogo. Ima da srš mi YouTube i kupite majci tu usput. Nije, ja sam Vuk i mnogo sam dahnut, duvaću u van kuću. Ček, moraš tu malo glasno. Oni bi hteli u gang. Sini da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang, mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Sini da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang, mora se cimaš. O, druže, oj, koliko je drkanje kurca pesma. Mora se cimaš, oni bi hteli u gang, ali... Ovdje mi je najjači, brate. Oni bi hteli u gang, koliko je dobar, brat. Da gang, mora se cimaš. Vidi, doktori, brate, dva doktora, majke mi, dva doktora, brate. Bogovi, brate. Gledaj ovo, druže moj. Međi vam se zahvaljuje što ste mu lepšali djetinst. Kralj, brate. Kralj, brate, majke mi, doktor. Svakam čast, po meni, brate, ovo je najjača, najlepša, znači, bukvalno, brate, muzika ubija, tekst kida, brate, pokidali. Pokidali. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ja se nadam da ste uživali, ako vam se svidio klip, opet ostavite like, subscribe se na kanal, ako niste postavili Original Originalsa, a mi se vidimo nakon sljedećeg klipa, do tada imate veliki pozdrav, Mirror Original.